Simonido, voleo sam te tvoje čarne oči od trenutka prve nesanice. Bivala si moje jutarnje sunce, u crnoj noći svetlosni mir oka. Bila si moja sreća i moja crnoka. Htedoše te ukrasti neke čudne glasovne senke, u turobnim očima te obmanuti da mi ne veruješ. A pisah ti pismo, ne pristiglo nikad, oplakano, pusto i usamljeno vekom stoletnim. Kapale su krupne suze na list hartije i ostavljale su ožiljke. Svaka je bivala sve dublja rana. Sanjao sam tvoje valove besa i glasne jecaje u noćima podmukle tišine. Opsuj me, Simonida, reši me se u jednom danu, u par reči i me ispričaj ljudima. Ne imaj milosti prema tvorcu tvoje besmrtnosti. Udahnuo sam te u sebe i sad tvoj dah pulsira u mojim grudima. Na usnama si vlažna opomena, orošeno sećanje, nepoznato poimanje mene. Pisah ti, ne pristiglo pismo, utkah u njemu zidine straha u kom te svetkujem, miris tamjana, bosiljka, netaknuto moje. Molim se za tvoju dušu, nekako živim za tebe, a nema te u svesnom stanju, potvrđujem, ali kao da si na milimetar od mene. Iluzija si poput vizija anđela, moje nimfe, moj si prohtev i moje odricanje. Odrekoh se smrtnog života, postah vizionar vere, pseudonim tebe, manastirski zvonar. Nepristiglo pismo je dobilo neku drugu dimenziju, prepravljam ga čak i danas. Utapam pero u mastilo i zapisujem ti nebesa. Nisam se odrekao tebe, a bežao sam, znam. Nisam se suočio sa tvojim ugljenim očima, nisam smeo. Pustio sam da vreme uredi susret i on se nije desio. Ti si otišla na voz u jednom pravcu, čekao sam te na peronu dugo. Nisam imao izbora sem da zavetujem sebe na pokajanje, post i veru. Dobih mirsko ime, monah Justin. Simonido, ljubav nije umrla, pamtim te po imenu iskušenika. Simonido, ime nezaboravljeno moje, volio sam te.